a Vikinda Košutnja koji je u znaku smotre izviđača više od 200 deca i omladinaca iz Beograda i Srbije kampuje i nadmeće se u izviđačkim igrama koje podstiču snalažljivost i timski rad. Smotre ujedno i 25. rođendan odreda izviđača Ratko Vujović Čoče. Ko se najbolje pokaže na smotri izviđača na Košutnjaku, bit će dobitnik velikog profesionalnog šatora. To nije mala stvar za izviđače koji pre svega uče i navikavaju se na život i snalaženje u prirodi. Većina njih u ovu avanturu kreće od malih nogu. Kako se ko snađe? Meni recimo je lepo ovde, mogu lako da se snađem i došla sam ovde zato što volim prirodu, da naučim nešto, da znam, prosto da gledam ove pejzaže i da naučim još nešto novo. Da se lepo slažemo među sobom, da poštujemo starije, da čuvamo mlađe i da u svemu što je loše ima i nešto dobro i da sve može se uradi perfektno, samo uz vežbu. Šta god trebaju da rade, pripremam kako će da idu tamo, apsolutno sve što je potrebno za jednu ekipu da se dobro i provede i da napravi neki uspeh. Po godištu i iskustvu timovi se dele na poletarce, pčelice, mlađe i starije izviđače, planinke, brđane i brđanke. A među igrama su takozvani soliter, gluvi telefon, poligon, spretnost, živa memorija i mnogi druge. Izviđači su kao organizacija jako bitne jer su i vaspitna i obrazovna, da kažem, uloga koju mi nosimo jako značajna. Deca nauče kako da se ponašaju, kako da radi u kolektivu, stiču neke dobre, ne kažem, navike životne, jednostavno mnogo bolje funkcionišu nego kada su prepušteni, ne znam, ulici. Zanimljiv i aktivan program u susretima prijateljstva za okruženje 25. rođendanom odreda izviđača Ratko Vujović Čoče.